Iako se broj nezaposlenih na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje, prema podacima koji su dostupni u medijima, iz godine u godinu smanjuje, međutim, postoji i dalje veliki broj mladih ljudi, pretežno nezaposlenih, a među njima je jedna naša sugrađanka koja najčešće na svoj, tako, razgovor za posao kada ode ili pošalje CV, dobije odgovor da je prekvalifikovana, verovali ili ne. Za nju izgleda ne postoji dovoljno dobar posao, ne samo u Zrenjaninu, nego i šire. Njeno ime je Sonja Pajić. Sonja, dobrodošla u Vikendicu. Hvala puno na pozivu, zadovoljstvo mi je da budem ovde. Mediji bruje negde ovih dana o tebi, svi mediji, ne samo lokalni, nego i nacionalni. To mi se dopalo što si rekla, ti definitivno nisi usamljeni slučaj, nisi jedina koja ima taj problem, ali si jedina negde koja se odvažila, čini mi se, javno da priča o tome. Ti se nepune 23 godine, ali tako, završila filološki fakultet, španski jezik, sa prosekom 9,43. Tako je. Što je zaista za svaku pohvalu, odmah si ubrzo si doktorirala. Da, odmah sam upisala doktorske studije, zatim sam doktorirala pre 3 godine, tako je. Da, znači, a danas imaš 32 godine, sve si obavila do te 30. što bi se rekla, što se tiče nauke, međutim, za tebe izgleda u Srbiji ne postoji mesto. Imala si priliku da radiš u Granadi, jel da, u Španiji. Tako je. Ispričaj nam o tom iskustvu. Da, to je bilo predivno iskustvo. Radila sam na jednom od najstarijih univerziteta u Španiji, koji je osnovan u 16. veku. Bila sam lektor za srpski kao strani jezik na Filozofskom fakultetu univerziteta u Granadi. Bilo je prelepo iskustvo, pogotovo što sam u Granadi na jednom akademskom nivou predstavljala srpski jezik, odnosno našu zemlju i kulturu. Tako da je to zaista bilo jedno predivno iskustvo. Imala sam i mogućnosti da ostanem. Međutim, zašto si se vratila? Svi se trude, tako je, svi se trude. Pa naime, ja sam tokom celog školovanja bila stipendista Fonda za mlade talente Srbije, zatim Ministarstvo prosvete i sporta grada Zrenjanina, i od uvek nekako to što vidjelo se, znači što sam radila, učila, sve je bilo kako treba, jel tako? Za vreme školovanja, kada sam se susrela sa realnošću, mislila sam da će normalno biti ako radim i trudim se, ako želim kvalitetno da doprinesem nekom poslu, da ću moći da nađem posao. Da, nisi razmišljala da će biti problem. Da, sam bila suviše možda optimistična po tom pitanju. Mislila sam, naravno, ako se trudiš i radiš, da ćeš naći posao, i žela sam da se vratim, pošto naravno za Srbiju me vežu sve lepe uspomene, tu su mi prijatelji, porodica, rešila sam da dođem ovde, da se udam, da zasnujem porodicu, i razmišljala sam da će posao nekako doći sam po sebi. Nisi mislila da će to biti problem. Tako je, međutim, tu nastaje problem. Kad si ne išla prvi put na taj neki zid koji nisi očekivala? Da, pa prvi put sam ne išla u jednoj osnovnoj školi kada sam se prijavila, međutim, odgovor od direktorke je bio da sam prekvalifikovana i da njima to uopšte nije potrebno. Čekaj, prijavila si se za poziciju za posao profesora španskog? Tako je, da. I to je odmah bilo nakon mog diplomiranja, i onda mi je to onako bilo kao, pa čudno mi je, pošto nisu im bili potrebni, naravno, oni koji su otišli na postdiplomske studije. Mislila sam, u redu, to je tako se desilo, možda ću moći dalje da nastavim, jel tako, sa traženjem posla i da nešto nađem. Međutim, svugde gde god se prijavim, prva reakcija je kao, šta sad ona hoće, doktor nauka, još pogotovo ovde u lokalnoj zajednici u Zrenjaninu, kao, doktor nauka, pa šta ta hoće kao ovde da radi. Svi se nekako uplaše, čudno im je, kao da sam pala s Marsa. Mislim, ja samo želim, naravno, da nađem neki posao, bilo da je u prosveti ili da je u sferi kulture, pošto to su sve oblasti interesovanja mog zanimanja. Jednostavno, ljudi se nekako uplaše, ili, naravno, to je ovako na izgled, ali uvek postoji priča iza, a to je da već postoji neko ko je, kako da kažem, zadužen za to. Mislim, to je javna tajna, je li tako? Neću da grešim dušu, konkursi su u većini slučajeva pro forme. Znači, uvek se nađe neka osoba koja dođe na to mesto i onda se pro forme raspiše konkurs da bi ta ista osoba se formalno zaposlila. Tako da, to je potpuno besmislen forma konkursa, jer kogod da se prijavi, taj u startu nema šanse. Da, međutim, imala si priliku kao zamena da radiš. Tako je, da. To je bilo zaista jedno lepo iskustvo, rad sa decom, pošto sam imala iskustvo da radim na Filološkom fakultetu kao saradnik u nastavi za vreme doktorskih studija, tako da sam videla kako je raditi sa studentima, a u osnovnoj školi sam videla kako je raditi sa decom, tako da je to jedno interesantno iskustvo. Međutim, posle osnovnih škola ti si pokucala tako i na vrata univerziteta? Tako je, tu mi se, nažalost, desila jedna velika nepravda. Bio raspisan konkurs za asistenta za španski jezik na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu.
radu, međutim nisam dobila posao jer je posao dobila protiv kandidatkinja, a to je jedan veliki apsurd jer je pomenuta protiv kandidatkinja studirala tačno 20 godina, u 44. i 5. godini se prijavila na konkurs bez ikakvih naučnih radova u relevantnim naučnim časopisima. Znači ja sam ispunjavala sve uslove, tada sam imala 28 godina, student doktorskih studija sa mnogo objavljenih radova u prestižnim časopisima, međutim komisija je izabrala protiv kandidatkinju koja je, kažem, studirala isto po starom studijskom programu kao i ja, sa mnogo nižim prosjekom i tačno 20 godina, a najveći apsurd je zaključak komisije da je ona perspektivna osoba za rad sa studentima. Tako da, očigledno, ja sam tada mislila da je posredi greška i želela sam da ukažem dekanici Filozofskog fakulteta, tadašnjoj i sadašnjoj, na tu grešku. Također sam se obraćala i nadležnim institucijama, inspekcijskom nadzoru, zatim Sekretarijatu za visoko obrazovanje u Vojvodini. Međutim, nisam naišla ni na kakvo razumevanje, ni na kakav odgovor. Jednostavno, bila sam primorana da pravdu protražim na sudu i apelacioni sud je doneo sudsku odluku u moju korist, znači potvrdio je pošto sam imala sve dokaze, ali nažalost ništa od toga. Posle 3 godine, da, to je bilo posle 3 godine. Korist, međutim, to nije išlo negde u tvoju korist. Tako je, znači očigledno da je to bilo veoma tendenciozno. Kažem, obraćala sam se i bivšem premijeru Bojanu Pajtiću, međutim nisam dobila nikakav odgovor i, kažem, na sudu je dokazano. Zatim se ponovo raspisao konkurs, ali ja sam tad već bila doktorirala, uslov je bio asistent bez doktorata, tako da je to sve tendenciozno smišljeno bilo unapred, to je upravo ono o čemu pričam. Znači, opet si bila prekvalifikovana, što se kaže. Tako je, znači izabere se osoba i onda se formalno raspiše konkurs i to je, nažalost, mnogi mladi se na taj način upecaju i zaista misle, aha, pa možda mogu ja tu da se prijavim ako imam dovoljno kvalifikacija, i onda, naravno, mladi se razočaraju jer, kažem, u većini slučajeva nije uvek tako. Da, ovo je vrlo odgovorno što tvrdiš. Tako, u većini slučajeva, jer ja sam to iskusila, a imam i mnogo prijatelja koji su se našli u veoma sličnim situacijama. Znači, ponadaju se konkurs i na kraju ne bude ništa jer neka osoba, evo, u mom slučaju je bila osoba koja je studirala 20 godina, koja je uzor studentima, mislim, to je potpuno apsurdno, ali u nekim drugim slučajevima su tu ljudi sa nekim instant diplomama koji su stekli na brzinu. Znači, da ovako napomenem, nemam ja ništa protiv privatnih fakulteta. Smatram da postoje mnogi kvalitetni privatni fakulteti u ovoj zemlji, ali način na koji se dođe do tih diploma, mnogi fakulteti pružaju na brzinu diplome, tako da... Da, diskutabilno je, što neću da ulazim u tu temu, kažem, postoje, mnogi privatni fakulteti nude zaista dobro, kvalitetno znanje, ali u mnogim situacijama neki... Meni je zaista ova tvoja priča neverovatna. Prosto vraćam se, to rekla si, imala si priliku i da predaješ srpski jezik u Granadi, dakle tamo si kao mnogo mlađa, ali tako, i manje iskusna, dobila posao, a ovdje evo već koliko... 10 godina skoro. Pa da, diplomirala sam pre 10 godina, tako je, dugo. Ti ne možeš da... Nezaposlena si osoba. Tako je. Da li vama ovo zvuči normalno da devojka sa ovakvim kvalifikacijama bude nezaposlena? A nažalost, podlačim, ja nisam usamljeni slučaj. Znači, ja sam imala dovoljno hrabrosti da izađem i da kažem u čemu je problem, zato što mnogi to prećutno prihvataju. Mnogi se nisu voljni da izađu u medije, mnogi se boje toga jer su na neki način ucenjeni. Ako izađeš u medije, ako kažeš nešto, tek onda neće biti ništa. Zato što već eto nekoliko dana si prisutna u medijima, da li se tebi neko javio da ti nudi zaposlenje? Trenutno niko se nije javio da ponudi stalno zaposlenje, ali ljudi su se javljali da prevedem neku knjigu, priču, tako da ja zaista zahvaljujem se mnogo na podršci i uradit ću to, ali kažem ovako, za neko, za stvarno zaposlenje, ne. Da li se ti nalaziš na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje? Da li su ti kad zvali na neki razgovor? Ne, nikada. Pa i tu imaš previše kvalifikacije. Pa očigledno, da zaista osoblje na Birovu za zapošljavanje zaista je ljubazni, uvek kažu, jao, kako je to baš doktor nauka. Tako da razumeju, ali nažalost ne mogu ništa da urade. Ali kažem, ja sam jedan od mnogih slučajeva, tako da ja samo želim da ukažem da postoji problem i ne vidim zašto se toliko potencira da mladi ne odlaze u inostranstvo. Naravno, to je jedna od opcija koja će možda biti u mom slučaju. Ali ja zaista želim ovdje da ostane. Mnogi kažu, pa njoj nešto fali, mislim, zašto ne ode? Mislim, mogu ja da odem, možda kažem, to bude i finalni ishod, ali ja zaista želim da pokušam sve što je u mojoj moći, da ukažem na problem i da li je ovo normalna situacija. A sigurna sam da će kad tad doći do
pravog sistema vrednosti kada će se vrednovati znanje. Ti si definitivno krenula još davno da se boriš za tu neku svoju pravdu. Tako je. A da li se osjećaš u nekom momentu poraženom upravo iz tog razloga što mogla si da radiš verovatno gde god u svetu, ne samo u Španiji, i vratila si se ovde i ovako ti se na neki način, je li tako uslovno rečeno, zahvaljuje tvoja zemlja na znanju i na ljubavi koju želiš da pružiš? Uprko svemu, ja nisam ozlojeđena, mislim, naravno, krivo mi je zbog nepravde, ne samo moje, već svakodnevne sa kojima se moji prijatelje susreću upravo po pitanju posla, pošto imam dosta nezaposlenih prijatelja. Naravno, žao mi je i boli nepravda, ali ja i dalje sam optimistična i verujem da će se nešto desiti i da možda je sad ovo samo tako neki vakum, neki trenutak kada trenutno ne može da se znanje u svim slučajima dođe do izražaja, ali sigurna sam da će kad tad doći. Sad, da li ću ja biti ovde ili neću, to je pitanje, ali želim samo da ukažem da zaista postoji puno mladih osoba koji ne mogu da se zaposle. I dosta je škatljivo pitanje, pa sad... Već drugi put pomenješ to, da li ću biti ovde, ne, da li to znači da razmišljaš ipak da odeš? Pa naravno, to je jedna od opcija, samo što ja i dalje se borim i žela bih da budem ovde, pošto mi ovde porodica, znači muž, ćerkica, zaista želim da moje dete odrasta ovde, pošto ipak jedna je otadžbina, tako, ali u krajnjem slučaju, ako ništa ne bude, kažem, sve opcije su otvorene. Ti imaš nekoliko, što se kaže, honorarnih, je li tako, poslova, da pretpostavljam da isključivo i želiš da radiš u svojoj struci? Naravno. Ili u obzir dolaze i neki drugi poslova? Volela bih, naravno, moja struka je španski jezik, ali naravno to podrazumeva i oblast kulture, tako da gde god, znači ako ne mogu u prosveti da radim, pošto je to moja velika ljubav, volela bih i možda u nekoj kulturnoj instituciji, negde gde mogu da doprinesem na kvalitetan način, znači gde god moje znanje može da urodi plodom, gde mogu da doprinesem, zašto da ne, možda neka institucija kulture, imam dosta kontakata u Španiji, tako da mogli bi tu da se uspostave različite kulturne veze, samo što ja kao pojedinac, pošto nisam ni u jednoj instituciji, ne mogu ništa da uradim, ali ako sam u nekoj instituciji, tu može svašta da se uradi. Naprimjer, jedan od zanimljivih činjenica vezano za naš grad, pošto sad smo, tako pričamo u kontekstu grada, u 18. veku je jedna grupa Španaca, Katalonaca živjela u Zrenjaninu, to ti je verovatno poznato. Pre par godina sam radila honorarno na jednom projektu, Centar za razvoj savremenih veština iz Zrenjanina i ja smo zajedno uradili projekat Nova Barcelona, tako da izdali smo jedan, kako kažem, knjižicu upravo o tome, malo smo se bavili istraživanjem, tako da to je jedna verovatno interesantna priča. Ili smo istorijski, smo tako i povezani? Tako je, na neki način smo povezani, samo što, nažalost, lokalna zajednica ništa ne radi po tom pitanju, a smatram da ukoliko bi se posvetili tom radu i zaista bismo mogli, ja sam čak stupila u kontakt sa profesorom sa Univerziteta u Barceloni koji se bavi ovom temom, koji je napisao nekoliko knjiga i čovjek je apsolutno raspoložen za saradnju, ali nema poenta da ja kao pojedinac nešto radim ukoliko grad nije zainteresovan. Tako da tu može svašta nešto da se uradi, samo naravno potreban je sluh lokalnih čelnika. Da, ti kao pojedinac malo toga možeš, potrebna ti je podrška. Sonja, kako ćeš nastaviti dalje da se boriš za ovu svoju priču? Pa, ja zaista smatram da znanja nikad dosta i uvek sam se usavršavala i sada se usavršavam, pišem naučne radove, izdala sam i monografiju. Uprkos tome što nisam zaposlena, nisam se obeshrabrila, jer mislim da je potrebno da stalno radimo na sebi, da proširujemo vidike i da se stalno usavršavamo, jer jednostavno, do duše, ja to zaista volim i ja i dalje to radim sad. Da li će biti posla, da li neće biti posla, to je već pitanje, ali bitno je da sam ja u jednom tom segmentu, kako ja kažem, da radim na sebi i da se uvek usavršavam i da još uvek ti spoljni faktori nezaposlenja me nisu toliko dotakli da potrebno na neki način. Dobro, ovo bi mogla biti jedna odlična i poruka za sve, naročito mlade, ali tako, sama si rekla, imaš među svojim prijateljima dosta onih koji nemaju zaposlenje, a koji možda u nekom momentu odustanu, obeshrabre se, ali tako, da nastave da se bore i da veruju i da zaista mogu onda u tom smislu pronaći negdje svoj put. Apsolutno. Ja sam verovanja da znanje znači najbitnije i smatram da kad tad znanje će uvek pronaći put i znanje nikad dosta, tako da uvek treba da se usavršavamo, iako u određenim trenucima smo ograničeni i nemoćni, ali bitno je, znači ono što zaista želimo i ono što volimo da radimo i da ne gubimo nadu. Eto, to je jednostavno moja poruka. Hvala ti, Sonja, puno na ovom divnom razgovoru, na ovoj poruci divnoj, pre svega, koju si nam svima poslala. Žao mi je što je situacija takva,
Ali vidjet ćemo, možda se sad nešto i promeni. Znaš da zna neka tako kad se po medijima nešto zahuška, zakuva, da. Neke stvari se iza onda i da, promeni. Da, iako ja zaista nisam želela ovoliko medijski da se eksponiram. Ali si je zasluženo dobila. Apsolutno hvala, zasluženo. Hvala, samo sam želela da ukažem na problem koji se jednostavno je prećutan i podrazumeva se, a mislim da je zaista ogroman problem našeg društva. Javi nam se ništa kad uskoro dobiješ zaposlenje, možeš? Hvala. Hvala. Hvala.